svima, ja sam Dejan iz sektora budžeta. Kada je reč o predlogu zakona o budžetu za 2020. godinu, planirani su ukupni prihod u iznosu od 1.314,5 milijardi dinara i rashodi u iznosu od 1.334,7 milijardi dinara. To nam daje predviđeni deficit u iznosu od nekih 20,2 milijarde, odnosno 0,3% BDP-a. Kada je reč o rashodima za ova tri ministarstva, za Ministarstvo privrede planirano je 23 milijarde 91 milijon 669 hiljada dinara. Od toga najznačajniji rashodi otpadaju na ulaganja od posebnog značaja za podsticaj investitorima 9,3 milijarde, podršku razvoju preduzetništva 3 milijarde, izgradnju stanova za pripadnike snaga bezbednosti 2,2 milijarde, podrška u stvari razvoju poslovne infrastrukture 1,3 milijarde i podsticaj za investiciju u proizvodnje audiovizualnih dela 700 miliona. Kada je reč o razdelu Ministarstva rudarstva i energetike, za njih je planirano 12 milijardi 680 miliona 682 hiljade dinara, od toga na subvencije za energetski ugroženog kupca otpada 1 milijardu 595 miliona, subvencije za Resavicu 5,1 milijardu, a za formiranje i održavanje obaveznih rezervi nafte, derivata nafte i prirodnih gasa 4,6 milijardi. Kada je reč o Ministarstvu trgovine, turizma i telekomunikacija, planiran iznos je 7,1 milijardu, od toga 1,2 milijarde otpada na subvencije oblasti turizma, 2 milijarde na projekat povezanih škola, odnosno razvoj informacijno-komunikacijone infrastrukture u osnovnim i srednjim školama, kao i za učešće Republike Srbije u međunarodnoj izložbi Expo 2020 u Dubaju u iznosu od 650 miliona dinara. To su osnovni rashodi, najznačajniji rashodi za sve ostala pitanja tu se. Hvala predsjednice, pozdravljam predstavnike ministarstva. Neću dugo ovo, hoću samo da vas pitam pre svega da mi ponovite koliko je beše za Ministarstvo privrede 23 milijardi predviđeno, a od toga 9 milijardi za subvencije. Oprostite, 9 milijardi je planirano za subvencije. Da. Prosto mi i dalje nastavljamo sa praksom subvencionisanja stranih investitora i to sa pozamašnom cifrom, bez malo pa polovine budžete koje je predviđena za ovo ministarstvo. Naravno, načelno mogu da se složim da nemam ništa protiv, ali ako imamo praćenje rezultata tih subvencija, jer znamo da su mnogi privredni subjekti koji su došli ovde, koji su dobili visoke subvencije, posle izvesnog broja godina, da li jedna, dve, pet, zatvorili svoje firme, otpustili radnike, i da li uopšte mi znamo šta je sa tim novcem koji smo i dali kao subvenciju. Znači, da li pratimo rezultate davanja subvencija stranim investitorima? To je pitanje kod ovog razdela privrede, Ministarstva privrede. Hoću još jedno, i kod Ministarstva za energetiku, vidim da i dalje izdvajamo za Resavicu negde oko 5,5 nešto milijardi dinara. Ja bih prosto da pitam dokle se stiglo sa rešavanjem problema Resavice. Znamo da ja lično znam, znači dugo sam sarađivala sa njima kao direktor jedne banke, znam koliko je taj rudnik tamo bitan za tu gornju našu Resavu, pa prosto koliko se odmaklo u rešavanju problema Resavice i naravno mislim da i dalje treba da ih pomažemo koliko god možemo da taj rudnik i dalje opstane. Naravno, o tome će drugi stručnjaci da procene koliko ima rezervi uglja, koliko dugo treba još rudnik da radi, ali svakako sve te ljude ne možemo pustiti tek tako da ostanu bez posla, pogotovo kad je taj gornji, kraj gornje Resave u pitanju, od čega oni uglavnom živa i lokalna samouprava svakako. Eto, toliko samo.
se tiče Resavice, vidim da govorite afirmativno, tako da taj deo neću komentarisati. Što se tiče posticaja, ono što mogu da kažem jeste da kolege iz Ministarstva privrede prate, vrše analizu ovih ugovora. Ovako, kao neko ko nije iz tog ministarstva, moram da, ne mogu da se složim sa vama. Prosto ta ulaganja su pokazala kroz poslednjih niz godina omogućenost zapošljavanja velikog broja ljudi. Što se tiče ovog komentara da se otpuštaju, ja bih baš volio da čujem ko je to konkretno, pošto nema ih puno takvih slučaja o kojima vi govorite, ne znam i da ih ima. A čak i samim modelom ugovora koji investitori potpisuju prilikom ugovaranja posticaja, postoje određene bankarske garancije, ugovor je veoma čvrst, tako da te situacije u kojima bi država bila oštećena su svedene na sam minimum. Tako reći nemoguće. Jeste. Tako, ja prvo se zahvalim na ovom pitanju vezano za Resavicu i drago mi je što to pratite i što je to nešto što je tema interesovanja i narodnih poslanika i uopšte svih nas. Znači, ja moram da vas izvestim da smo mi u prethodnom periodu imali više sastanaka sa Svetskom bankom, Međunarodnim monetarnim fondom, naravno po ovom pitanju. Ono što je evidentno je da je Ministarstvo rudarstva i energetike zajedno sa Vladom Republike Srbije sprovelo, da kažemo, dva socijalna programa gde su ljudi dobrovoljno želeli da odu i samim tim se smanjio broj zaposlenih u okviru Resavice. Naravno, kroz sve iteracije sa Svetskom bankom i sve elemente koji su neophodni i potrebni da bi se jedan rudnik, da kažemo, i zatvorio ili unapredio, mi smo uzimali upravo ovu dimenziju koju ste vi rekli, socijalnog elementa, određenog broja ljudi i određene teritorije, mislim, gde se to nalazi i šta je nešto kao drugi privredni subjekat koji tu radi. S tim u vezi mi smo priređivali, da kažem, neke programe, da kažemo, zatvaranja rudnika koji spremaju se da bi bili usvojeni u domenu da se selektivno izvrši prvo dobrovoljni odlazak, onda pregrupisavanje ljudi i tako neki, da kažemo, elementi koji na jedan razuman način rešavaju taj problem. Znači, ono što je meni bitno da znate da u napređenju celog ovog procesa postoje i pregovore Republike Srbije, odnosno Ministarstva i Uprave za javni dug sa kreditorima od strane Češke vlade koji su spremni da unaprede neki vid proizvodnje da bi se nešto tu već moglo iskoristiti ukoliko, naravno, i u to ima potencijala. Tako da znate da se o ovoj temi na veoma jedan pažljiv način radilo zbog socijalne i privredne dimenzije što kraja, što problema i, da kažemo, i količine ljudi, tako da u prethodnom periodu su otišli ljudi koji su dobrovoljno želeli da napuste firmu i koji su za to našli interes. U okviru ove iznosa, za što je kolega rekao, za celokupna subvencija za Resavicu, postoji neki 590 miliona koji su upravo namenjeni za te svrhe i u razdelu budžeta za iduću godinu, tako da mi se nadamo da ćemo sprovesti još neki, da kažemo, dobrovoljni odlazak jer uvijek je to lakše prilikom rešavanja ovako velikih problema. Eto, ja toliko. Isključite. Naravno. Hoću samo da pitam, da li mi kao nadležni odbor možemo da dobijemo, da ne bismo nagađali ili da ne bismo pratili mi pojedinačno ko je koliko subvencija dobio od privrednih subjekata koji su dolazili iz inostranstva i ko je koliko iskoristili neke rezultate, da vidimo broj zaposlenih. Da li ima na sajtu privred? Dobro, hvala na informaciji, pa ćemo da pogledamo. Hvala najlepše. Eto, toliko. Hvala predsjedavajuća. Ja bih se, ovo je sada jedna od prva od nizu rasprava o budžetu koju ćemo imati narednih, rekao bih, čak i nedelja. Osvrnuo bih se kratko samo na opšti uticaj budžeta na privredu, pošto mislim da Ministarstvo privrede treba da se bavi ne samo resorom Ministarstva privrede ili Ministarstva energetike, dakle ne samo resornim budžetima ministarstva, nego mislim da treba malo vidjeti i kako to sve ukupno utiče na privredno okruženje i da li je budžet zaista podsticajan za privredu. Nažalost, jedna od ključnih mera u budžetu je povećanje zarada koje je Fiskalni savet ocenio kao prekomerno. Ono će biti u proseku oko 9,5%.
bit će danas verovatno i na odboru za financije reći o tome, međutim trebalo ga je projektovati na ne više od 5,5% ako se uzme realni privredni rast i procenat koji se nominalno očekuje da bude u pogledu privrednog rasta i nažalost će više od polovine fiskalnog prostora biti potrošeno u tu meru i stimulisanje privrednog rasta sa strane potrošnje, pa onda premalo mera ostaje da se budžetira da bi se na neki drugi način podstakla privreda. Konkretno mislim ovde na smanjenje opterećenja na zarade koje će biti sprovedeno umanjenjem doprinosa za 0,5% i podizanjem neporezivog iznosa zarade za oko 1000 dinara. Zapravo za tačno 1000 dinara, na neki način posledica budžeta biće da će zapravo javni sektor dobiti 13,4 milijarde olakšicu prestankom posebnog zakona o platama koji je nametao obavezu javnom sektoru da uplaćuje, znači to je 13,4 milijarde za javni sektor, znači onda još 26 milijardi za javni sektor imamo kroz povećanje plata i još nekih 13 milijardi imamo kroz povećanje neoporezivog dela na zarade. Samo ova poslednja mera u suštini će pogoditi i javni i privatni sektor, a javni sektor će naravno opet iskoračiti i sa zaradama. Postoji još i jedna standardna boljka, a to je nedovoljna transparentnost budžetskog procesa, pogotovo kad se gledaju stavke, usluge po ugovoru, specijalizovane usluge, slične stavke i naravno one famozne sudske kazne i penali koje država budžetira. U pogledu Resavice, ovo je sada već neka četvrta godina za redom da se u budžetu ponavlja otprilike isti iznos za jedan isti projekat na jednoj istoj poziciji pod istom šifrom budžeta u iznosu od približno identičnih oko 5 milijardi i pored informacije koje ste nam sada dali ne bi bilo loše da čujemo i kakva je perspektiva za konačno okončanje i kakav ishod možemo očekivati u smislu rasterećenja budžeta za ovih 5 milijardi koje idu na Resavicu, zato što to nije mala stavka. Ja bih samo još dodao jednu vrlo važnu stvar u pogledu politike subvencija koja je proklamovana već dugi niz godina kao ključna mera za podsticanje privrednog rasta. Mi na neki način nova radna mesta i strane direktne investicije kao faktor privrednog rasta kupujemo, subvencionišući te investitore novcem poreskih obveznika. Te subvencije će u razdelu Ministarstva privrede biti manje nego prošle godine i to je dobro, to su ta neka ulaganja od posebnog značaja. To nisu subvencije za podsticanje nekonkurentnih srpskih preduzeća, to su subvencije za otvaranje novih radnih mesta i najčešće su u pitanju investitori koji su na svojim tržištima na kojima postaju vrlo konkurentni i vrlo profitabilni. To je prosto plaćanje i kupovina njihove spremnosti da na ovo tržište dođu. I sad, ja moram da vam kažem da preko polovina građana stiče utisak da od tih subvencija najviše profitiraju zapravo investitori, a ne sami građani. Da su to mahom strani investitori, da su domaći investitori po tom osnovu diskriminisani i da građani jako malo na svom životnom standardu osete benefite subvencionisanja investitora. Stav je kod građana dominantan većinski da investitori dobijaju jako puno kroz direktna plaćanja, kroz niz indirektnih pogodnosti, otpisa fiskalnih obaveza, ulaganja u opremanje komunalne infrastrukture i tako dalje, a da su zarade na tim subvencionisanim radnim mestima jako male. Sad. Dobro, ne znam u kom, da, dakle onda ću ponoviti da građani misle da od politike subvencionisanja najviši benefita osete upravo investitori i misle da su to uglavnom strani investitori, da su domaći investitori po tom osnovu diskriminisani, da se subvencionisanim investitorima daje jako puno, a da oni pružaju jako malo, jer investitori dobiju jako puno kroz direktna plaćanja, dobiju jako puno kroz
indirektna davanja u vidu otpisa fiskalnih obaveza, investiranja lokalnih samouprava u komunalno opremanje, a zarade koje radnici dobijaju na subvencionisanim radnim mestima su jako male i zato mislimo da ne bi bilo loše politiku subvencionisanja analizirati iz ugla sagledavanja mogućnosti da zarade na subvencionisanim radnim mestima recimo ne budu manje od 450 evra, pošto to je nešto što znamo da u javnosti među građanima stoji kao utisak da bi tako nešto bilo pravično obzirom na sve ono što investitori koji su subvencionisani od države Srbije i od novca poreskih obveznika dobiju. Dakle, to je sad jedna brojka koju građani imaju kao osjećaj pravičnosti, ali morala bi neka ekonomska analiza politike subvencija da se uradi, tako da u tom smislu mislim da je nedovoljna informacija koju smo u pogledu ekonomske isplativosti politike subvencija dobili malo pre, pa bih voleo da se dopuni ako može. Hvala. Evo, pitam predstavnike Ministarstva financija, rudarstva i energetike, da li neko od vas želi da odgovori na izlaganje gospodina Đurića. U redu, sledeći po listi je profesor dr. Vladimir Marinković. Hvala, predsednice. Ja ću da se pridružim u ovoj raspravi u vezi subvencija i želim da kažem kakav je efekat subvencija do sada, dakle da pomenem 2018. i ovu godinu. Mi, zahvaljujući upravo subvencijama u mnogome, imamo u 2018. godinu smo završili sa 3,5 milijardi evra stranih direktnih investicija, ovu godinu sa negde oko 4, s tim što, kao što dobro znaju kolege, ovaj treći kvartal ove godine imamo rast od 4,7% i s obzirom da je kolega iz ministarstva rekao da postoje dostupni podaci o tome ko je koliko dobio za subvencije, koliko je radnika zaposlio, to su dakle transparentni podaci. Ono što je suštinski važno za građane i za državu, to je da smo mi na taj način zaposlili jedan ogroman broj ljudi i ono što ne bi mogli da dostignemo bez samih subvencija odnosi se na to da smo mi faktički fabrikama i proizvodnim pogonima koliko smo mogli, dakle koliko je bilo moguće, premrežili Srbiju. Da nije bilo subvencija, mi ne bi imali fabrike u Krupnju, ne bi imali fabriku u Vladičinom Hanu, ne bi imali fabrike u mestima koje su maltene zamrla zbog toga što nije bilo nikakve privredne aktivnosti, gde imamo demografski, dakle, ogroman odliv, imali smo, odnosno, stanovništva. Sada imamo situaciju, ja ću vam dati samo poslednji primer, pogotovo zbog kolega iz opozicije, jednu veliku investiciju nemačke kompanije u Pančevu, pošto smo govorili o tome da, i to jeste tačno, u nekim fabrikama i nekim proizvodnim pogonima jesu niske plate, ali imate sada slučaj da je plata u Pančevu 1700 evra neto. Dakle, nisu samo one investicije koje podrazumevaju manuelnu radnu snagu i radnu snagu koja podrazumeva manji, odnosno niži nivo zarada, nego mi prelazimo sad u jednu novu fazu investicija koje podrazumevaju i nove tehnologije i zapošljavanje ljudi sa visokim kvalifikacijama, što znači da na taj način obezbeđujemo potencijalno posao za mlade, kvalifikovane i visoko obrazovane ljude. I tu imamo rezultat da nam je nezaposlenost pala ispod 10% i to svi moraju jednostavno da priznaju da je to ogroman rezultat i da ovako velike investicije, ovako veliki priliv investicija nije moguć ako mi zajedno, naravno, kao parlament i Vlada Republike Srbije nismo napravili najbolji mogući ambijent za investiranje. I ono što je prednost Srbije, što je Srbija prepoznata kao jako dobra poslovna destinacija, ne samo od partnera iz Evropske unije, koji definitivno najviše investiraju ovde, nego je to slučaj i sa Narodnom Republikom Kinom, sa Južnom Korejom, sa zemljama Bliskog Istoka. Tako da smo atraktivni za sve države na svetu. Što se tiče napuštanja Srbije, ja bih voleo da čujem primer
koja je to fabrika zatvorena, koja je to, ima jedan primer, neću imenovati sada fabriku, u vlasništvu je, dakle, partnera iz Ruske Federacije koja je pre nekoliko meseci zatvorila svoju fabriku. Ja bih voleo da čujem još jedan primer neke fabrike koja je zatvorena i gde su otpušteni ljudi u prethodnih nekoliko godina. Ja bar kao narodni poslanik i neko ko se bavi ovim pitanjima nisam upoznat sa tim slučajima, tako da mi smo kao većina otvoreni za bilo koju sugestiju kolegama koji su vrlo kvalitetni, vrlo razumeju problematiku, kako da unapredimo način privlačenja investicija i da to dodamo na subvencije ili možda da ukinemo subvencije, a da imamo isti ili veći nivo investicija koji će nam garantovati ono o čemu je gospodin Đurić malo pre govorio, rast koji nam treba, a treba nam rast koji je veći od 5%. I jedno samo pitanje kada je u pitanju energetika, samo koleginicu Filipović da pitam, u narednoj godini koji su planovi za investicije u sektoru energetike? Hvala. Hvala gospodine Marinkoviću. Reč ima, hoće neko da odgovori od predstavnika ministarstva? Izvolite. Sektor energetike, ako mislite konkretno na izvršenje i na budžet Ministarstva energetike, ono što mi planiramo da radimo u okviru uprave obaveznih rezerva energenata je da radimo skladišta 2x20.000 metara kubnih da bi jednostavno imali, da kažemo, sigurnost i bezbednost države i ispunili svoju obavezu iz poglavlja 15 vezano za obavezne rezerve energenata, a ono ostalo što nije direktno, da kažem, u budžetu Ministarstva rudarstva i energetike, to su projekti koji se odnose na kompanije, konkretno na Srbija gas, Elektroprivredu Republike Srbije, EMS, mislim, to su neki projekti, veći projekti koji se tiču magistralnih gasovoda, izgradnje projekta vezano za povezivanje Transbalkanskog koridora i mislim to su neke stvari koje su sastavni deo, da kažemo, šire slike budžeta, ali ne direktno na razdelu Ministarstva rudarstva i energetike. Znači projekti koji se više odnose na to neko, da kažemo, povezivanje Srbije sa regionom i transport, što energenata, što električne energije. Mislim to su ti konkretno kako se sad izgasuje. Kolega Marinkoviću, je li to bilo sve, ste zadovoljni? Da, sve u redu. Reč ima gospođa Aleksandra Tomić, izvolite. Uvažena predsednice, poštovane kolege, poštovani gosti, pošto ne znam koliko znate, Ministarstvo finansija zna i poslanici znaju, pošto smo usvojili nov zakon o državnoj pomoći i praktično Komisija za državnu pomoć je prešla u nadležnost rada Skupštine Srbije, u toku je konkurs, u stvari konkurs je završen, u toku je sad sve radnje za izbor predloga kandidata koji bi trebali da idu u plenum. Moje pitanje se odnosi, da li imate, s obzirom da su subvencije i ulaganje ukupno išla zajedno sa ovom državnom pomoću kao jedna od stavki u budžetu, da li sada tačno možete da kažete ovo sad odlazi na državnu pomoć u tom smislu, a ovo ostaje kao subvencije za ulaganja ili je to sve zajedno još uvek, pošto bi mi voli da znamo sad kad budemo kao poslanici razmatrali izveštaje o radu tih komisija, o kojim obimu sredstava razgovaramo kad je u pitanju upravljanje, znači, državnom pomoću, odnosno budžetskim sredstvima, jel, koje pomažu na kraju krajeva naša i strateška preduzeća i ono koje se odnosi na zaista funkcionisanje. Najveći deo kao je u stvari deo iz energetike, tako da zbog toga je to nama jedna od važnih stavki. I ovo kad pričamo o Resavici, mislim da se sad tu mi mnogo ne vrtimo u krug. Država pomaže Resavicu finansijski iz budžeta zato što ona manje prihoduje, odnosno više rashoduje nego što prihoduje i to je tako godinama i ekonomski neisplativa, ali znači negde morate upravo zbog toga da biste zadržali ljude da rade svoj posao, da ne bi čitavi regioni propali ekonomski, da ne bi imali odakle ljudi da primaju plate, morate da držite na ovaj način i to je neka ideja bila i kada smo radili fiskalnu konsolidaciju, 17 strateških kompanija je država pomagala
pomagala. E sad imamo nešto što zovemo državna pomoć, u stvari što Evropska unija karakteriše kao državnu pomoć i ona mora da bude tačno definisana jednog dana kad budemo ušli u Evropsku uniju, znači državne pomoći ne bi trebalo da bude, tako kažu ta poglavlja o kojima govorimo. Pa sad pitanje znači se odnosi da li sad mi znamo koliko je to bilo makar prošle godine, pretprošle, a pošto su one u stavci u budžetu zajedno sa ovim subvencijama. Eto, pitanje ili za privredu ili za finansije, šta kažete? E, znači privreda onda. Zato što smo mi dobijali taj deo kroz izveštaje o radu, pa eto moje pitanje, da li znate koliko je obim državne pomoći? Mislim. Želite reč? Isključujem. Samo vas molim da se prijavite. Nemamo u Ministarstvu trgovine, nemamo programe koje podrazumevaju državnu pomoć, posebno u delu telekomunikacija. Postoji čak plan za razvoj širokopojasnih mreža u ruralnim predelima koji je ove godine i u budžetu predviđen projektno, ali se radi tako da se sprovodi u skladu sa pravilima državne pomoći i radit će se i nakon ulaska u EU. Postoje pravila pod kojima se u takvom slučaju može raditi. Sad, mi nemamo subvencije paralelno sa državnom pomoći, tako da nemamo ni razdvojeno podatke. Zahvaljujem. Od prijavljenih sledeći kandidat je gospodin Milimir Vujadinović. Hvala predsednice. Pa evo i ti dani u godini, negde pri kraju godine, uvek taj budžet bude jednu posebnu vrstu rasprave i uvek malo to sve duže traje i svi imamo po nešto da kažemo, što je u stvari normalno radi toga i jesmo svi ovde. Ja sam pažljivo slušao sve ono što je bilo izlaganje od predstavnika resornih ministarstava i ono što je bilo deo oko koga smo se negde sami svi tu načelno složili, pitanje Resavice, na primjer, kao jedno od onih koje je danas spomenuto, ali i ono što je glavna zamjerka svim onim stvarima u budžetu, a koji su danas ovde izrečene. Pa sam negde kao dve najvažnije zamjerke izdvojio to povećanje zarada za koje je iz opozicije rečeno da je prekomerno i kao drugo nešto što je pitanje politike subvencija i pitanje njihove, da kažem, isplativosti i svrsishodnosti. Pre svega stanovišta države i građana. Što se tiče ovog drugog, ovog prvog, ove prve zamerke, pravo da vam kažem, ja ne znam, ona narodna, kako kaže, svetu se ne može ugoditi. Sećam se dana kada smo imali smanjivanje zarada u javnom sektoru i smanjivanje zarada u smanjivanje penzija, onda smo bili optuživani da je to previše, da smo, makar u kraju, bilo i teška kvalifikacija da pljačkamo penzionere, da otimamo od zaposlenih u javnom sektoru, da ćemo preko njihovih leđa da sprovodimo čitav taj teret reformi i tako dalje, i tako dalje. Danas imamo obrnutu situaciju, imamo povećanje zarada, plan povećanja zarada od 9,5%, pa smo i danas krivi. E sad, opozicija treba da govori sama sa sobom, da li su bili u pravu tada ili sada. Mi tvrdimo da smo bili u pravu i tada i sada. Naime, sve te reforme jesmo sprovodili ne radi samih reformi. Cilj reformi na kraju je bio povećanje, poboljšanje nekog životnog standarda svakog čoveka pojedinačno, pa ako hoćete i penzionera i zaposlenih u javnom sektoru, i prosto reforme daju rezultate, a kao rezultat je mogućnost da povećate danas zarade u javnom sektoru kao jedan od mogućih, kao jedan od rezultata tih reformi. Tako da, pravo da vam kažem, mi smo zbog toga i negde i sretni što će konačno običan čovek kroz svoje novčani, kroz sve ono što je svakodnevni život, moći da osjeti, da kažem, rezultat i blagodat svega ono što smo izdržali, da kažem, poslednjih 3-4 godine, pre svega penzioneri, verovatno su oni na svojim plećima opet izneli najveći teret svih ovih reformi u proteklim godinama. Što se tiče ovog drugog pitanja, subvencije njihove svrsishodnosti, čuli smo i konstataciju da se radi o kupovini investitora i da najveći profit od toga imaju investitori. Pa logično, investitori da nemaju profit ne bi ni dolazili tu, da se mi razumemo. Ljudi su tu radi profita i to je ono što je tačno. Ali da li su oni jedini koji danas imaju
koji imaju korist od toga, ne bi se baš složio. Mislim da na kraju država i svaki čovek ima i te kako korist od toga. I onaj drugi deo smo prećutali, to je taj deo profita koji se tiče, odnosno koristi koju ima društvo u celini. Na šta bi tu skrenuo pažnju? Pa podsjeću vas samo pre nego što smo uspostavili sistem subvencije te državne pomoći uopšte, imali smo stopu nezaposlenosti negde na 25%. Danas smo stopu nezaposlenosti spustili na 10%. To je jedan od rezultata subvencionisanja stranih investitora. Pa logično je da neće nijedan strani investitor doći bilo gde gde nema nekakvu posebnu, da kažem, nekakvu posebnu pogodnost. Ako ćete na kraju krajeva, meni je žao što nismo mogli malo i više da damo, što nismo bili u nekoj boljoj poziciji, pa nismo mogli jednoga, mada ne znam da li je ta priča do kraja zatvorena, još jednoga velikog investitora u pitanju Volkswagen što je otišao neku drugu stranu. Znači da još neko drugi daje te subvencije, da nismo mi jedini koji u ovom momentu to radimo. Imamo kad je u pitanju prosečna zarada. To je direktan rezultat dolaska strane investitora, prosečna zarada je danas negdje iznad 515 evra, a setite se pre dolaska investitora, čini mi se da je bila, podsjetite me Aleksandra, negdje 300 i nešto, 320 evra, ili pre nego što smo ušli u ovaj čitav program reformi i inače tog subvencionisanja stranih investitora. To su samo neki, da kažemo, tih profita i koristi koje imaju i društvo u celini i država Srbija, od dolaska stranih investitora, i nekako ne bi bilo korektno kad bismo prećutali taj deo, jer prosto onako mi je zapalo za danas, negde sam primetio da je jedino smo govorili o manama dolaska i manama subvencionisanja. E, pošto je ta zarada sad negde 515 evra, ja se nadam da će i kolege iz opozicije na sledećim izborima glasati za Srpsku naprednu stranku, to je negde bilo i obećanje u plenumu, kad zarada pređe 515 evra, da će i oni glasati za 500 evra, da će i oni glasati za, i da će se učlanom Srpsku naprednu, pa dobro, naša vrata su svakako otvorena i pre toga, ali da će glasati za Srpsku naprednu stranku. Evo prilike opoziciji da pokaže ovaj put kako drži obećanje. Ja sam prosto morao i ovim ću i završiti. Hvala vam. Samo ono što su rekli. Hvala gospodine Vujadinoviću. Imamo malo ovde problem sa ovim našim razglasom ili ti mikrofonima zbog stenobeleški, pa sam ja često zbunjena koju stranu ću da gledam u koji mikrofon. Dobro, imamo zdravu raspravu. To je ono što je moja prva ocena. Da pomognem samo malo, pošto ima još kolega koji su se javili za reč. Ajde da kažemo da je razvoj Ministarstva privrede u 19. godini iznosio 32, nešto milijarde. U 20. je planirano 23. Znači, evo, ajde da kažemo da tu već možemo da vidimo jedan dobar privredni ambijent i jedan manji budžet i potrebe za nekim subvencionisanjem dodatnim. Znači, imamo jednu dobru, da kažem, pravnu sigurnost, privrednu sigurnost, dobar, pozitivan ambijent i nastavljamo da to razvijemo i dalje i unapređujemo. Nema danas više, kako vam kažem, filantropije. U privredi, uopšte u poslovnim odnosima, pitanje interesa je jedino pitanje. U tom pitanju interesa svi moramo da nađemo svoje mesto i svoju dobrobit. Tako da, u tom smislu, eto, podaci koje su danas iznale moje kolege, a da se ja sada ne ponavljam ili da još jedan put kažem, porast zarada, oslobađanje od poreske obaveze na teret poslodavaca, smanjena stopa nezaposlenosti, privredni rast od 4,7%, 3,5 milijardi direktnih stranih investicija, sve su to, moramo da se složimo, zadivljujući podaci. Ako krenemo od toga da gledamo u druge da li su bolji, pa da, ima i boljih, a da li možemo bolje? Pa možemo, ne možemo sve odjednom, potrebno nam je da to radimo postepeno, da imamo jedan kontinuitet u tome, a samim tim postiže se i jedna izvesna sigurnost. Evo, imamo dalje kod Ministarstva trgovine i turizma u ovoj godini nepunih 5 milijardi, u narednoj 7, nešto. Kako izgleda budžet u narednoj godini za podsticaj vaučera u turizmu?
To je recimo jedno od mojih pitanja što me naročito zanima, kako za kategoriju mladih, tako za nezaposlene, tako za penzionere, vojna i druga lica kojima s jedne strane to čini dobrobit, a naravno i za naše pružaoce usluga u turizmu, da kažem, jedan dodatni motiv da nude još jednu bolju i konkurentniju ponudu. I koliko vidim, Ministarstvo rudarstva u ovoj godini imalo oko 10 milijardi, u narednoj 12,680, je li tako? Znači tu imamo određeni porast, tako da tamo gde imamo potrebu da određene stvari se, da kažem, povećavaju, povećavaju se, tamo gde ima prostora da se one smanje, smanjuju se. Prema tome, evo, nastavljamo dalje diskusiju, ali ovo su neke činjenice gde bi trebalo kao ozbiljni ljudi da budemo dužni i da priznamo i da pošaljemo jednu dobru poruku. Kada gledate budžet, mnogo stvari u njemu treba da se uklopi, da se optimizuje, da se poravnaju prioriteti. Socijalna politika ove vlade je jedan od prvih prioriteta, o tome se mora voditi računa. Reče kolega Milimir Vujadinović, pitanje penzionera, i to je naša najstarija populacija, najvećim, ima ih preko 1.700.000, najveći teret reforme su podneli, ali evo, svedoci smo da se ova vlada u skladu sa mogućnostima na određeni način i revanšira i da vodi računa o toj najstarijoj kategoriji, kako kroz blagi rast ili jednokratne pomoći, tako i kroz ove, recimo, vaučere i druge pogodnosti. Rast plata, smanjenje nezaposlenosti, tu smo svi čisti, dakle imamo dosta razloga da budemo optimistični i da verujemo da se budžeti iz godine u godinu prave spram prilika i poboljšavaju, i uvek uz načelo racionalnosti, ekonomičnosti i opreznog planiranja. Svedoci smo da se planiralo da se godina završi u deficitu, ali jednako smo je završavali u suficitu. I zbog toga što smo je završavali u suficitu, imamo ovo čemu danas govorimo. Eto, toliko od mene za dalju raspravu. Zahvaljujem predsednice. Ne volim da govorim i za vas, ali šta ćemo, pogodilo se tako kako. Pa lepo ste vi rekli, interes besplatnog ručka nema nigde više. I sasvim je normalno i zaočekivati da vi tom investitoru nešto ponudite. A najmanje što možete, to je lokacija i uređeno, znači ta uređena lokacija. Čak zam investitore koji o svom trošku, evo govorim o investitoru koji radi u Kraljevu, o svom trošku radi i proširenje ulice, radi rešavanje onog problema našeg večito, kad padne kiša, kod nas je uvek poplava, zato što je na brdu, i onda će biti sad sledeća poplava je zbog toga investitora i njegove fabrike. Evo, koliko znam, rade ljudi i prečistač i kolektor nekakav i da sprovedu tu vodu koja plavi. Da imamo svi interes, imamo. Ima i on, ima i lokalna samouprava, jer ubira određene prihode, radnici imaju, da li su velike plate, svudo nisu, pa nikom nije visoka plata. Ali zbog čega se javio? Nisi se javio zbog toga, jer svi vi koji ste govorili pre mene, sve ste to pomenuli. Ono što se potencira već dugi niz godina, razdvajanje domaćih i stranih investitora, nije istina. Domaći i strani investitori su u potpunosti izjednačeni. Znači, ako niko drugi, mi koji sedimo ovde, smo prošle i preprošle godine doneli set zakona da smo definitivno po svim pitanjima izjednačili jedni i drugi. E sad, da li neko ima interes da radi na belo, što bi rekao, da stvara, da otvara pogoni na osnovu toga da dobija određene dotacije od države. Koliko znam, ovo ministarstvo privrede svake godine pre roka ispuni sve one subvencije koje zainteresovani privrednici, mali, veliki ili mikro ili bilo kako preduzeća, se jave. Čak znam par primjera, ljudi uopšte nisu ni znali, a bave se pre svega, počeli su, zanavljaju neke kapacitete u Mataruškoj banji i kupili su hotel, nisu ni znali da imaju pravo da i oni konkurišu i da se kandiduju za određena novčana sredstva, ako ništa drugo, makar za novo zaposlene radnike. Toliko to. Hvala kolega Bojaniću. Samo jedan sekund. Na listi su mi prijavljeni Vladimir Đurić i Stanislava Janošević. Zamolit ću da se prvi krug rasprava dalje vodi, to jeste da dam reč Stanislavi Janošević, pa ćemo onda Vladu u drugom krugu početi sa vama. Izvolite, gospodine Janošević. Hvala predsednice na prilici da učestvujemo u današnjoj raspravi i pozdravljam naravno sve prisutne u sali.
ne mogu negde da se ne uključim, obzirom da imam utisak da prosto negde imamo to hronično stanje kratkog pamćenja. Ne mogu da zaboravim prethodni period kada su predstavnici Ministarstva privrede, naravno finansija, pre svega predsednik Republike, mesece utrošili kako bi omogućili da neki od investitora dođu u Srbiju, a najviše mogu da govorim o srednje upravnom Banatskom okrugu, jer iz njega dolazim i ne mogu vam opisati koja je radost bila kada je Shandong Linglong kompanija odlučila da upravo dođu u Zrenjanin. To je najveća investicija u Evropi u poslednjem periodu od ukupnih milijardu eura i negde to ne može biti zanemarljivo. A konkretno ću vam objasniti na primjeru o čemu se radi. Dakle, Zrenjanin je imao negde 15.000 nezaposlenih lica pre početka ovog mandata, da kažemo na primjeru nekih poslednjih 7 godina. Danas je ta nezaposlenost ispod 5.000. To nije mala stvar, nije mala stvar obzirom da to utiče da se ljudi iz Zrenjanina ne odseljavaju. Naravno, ima pojedinih primera iz različitih razloga, ali svakako da mi je drago da će posebno priliku imati da se zaposle u toj kompaniji i još sijaset koje su došle uz nju, isključivo inženjeri, naravno i proizvodni pogon svakako, ali prosečna plata je između 60 i 90 hiljada dinara. To posebno za naš kraj, ali svakako i za Srbiju uopšte nije mali iznos. Samim tim će to uticati naravno i na osnivanje porodica, gde smo negde stalno pričali o tome koliko je prisutna strategija razvoja, odnosno smanjenja bele kuge, ali negde mi je drago da smo mi uspeli da se izborimo sa više godišnjim problemom koji je vladao u gradu Zrenjaninu. Eto, negde sam htela to kao pozitivan primer rada u prethodnom periodu Vlade Republike Srbije da napomenem i da sve naravno podsjetim na to da ne bi zaboravljali trud koji je uložen. Hvala. Gospođa Paunović se javila za reč. Zahvaljujem se, predsednice. Najpre se izvinjavam što kasnim, ali to je opravdano. Dolazim sa Odbora za kulturu koji je takođe razmatrao predlog budžeta i prosto će moja diskusija ići u tom smeru. Budžet je uvek podložan pohvali i kritici. Ono što je za mene jako važno jeste da mislim da je racionalno predviđanje prikazano u budžetu, u predlogu budžeta Republike Srbije i to negde sasvim svesno ću se nadovezati na odbor sa kog dolazim, a to je da su kada je u pitanju sektor kulture i informisanja sredstva znatno povećana za manifestaciju, odnosno činjenicu da će Novi Sad biti prestonica kulture u 2020. godini i čini mi se da je usko vezan sa ovim odborom upravo u delu u kom bi jedna takva reklama međunarodna u mnogome doprinela i čvrsto verujem da hoće doprineti turizmu kada je u pitanju Republika Srbija. Bilo je opaski da je možda preterana količina sredstava izdvojena za Novi Sad kao pre svega omladinski kulturni grad, a onda i prestonicu kulture u 2020. godini, ali ono što je sigurno jeste da je praksa pokazala da prema tome međunarodna zajednica ima jedan drugačiji pristup. Mi smo, nažalost, u godinama pre nas bili vrlo nehumani prema kulturi i tom sektoru u našoj državi generalno. To se popravlja iz godine u godinu. Po ovom predlogu budžeta se vidi da je umanjenje za nekih milijardu i 100 miliona, ali to ima svoj osnov i ne tiče se direktno kulture, nego su umanjena sredstva koja idu javnim servisima iz opravdanih razloga. Tako da mislim da ulaganje u kulturu u tom smislu nikada nije bio rashod. I kao što sam i tamo rekla, tvrdim i ovde da će se u budućim godinama pokazati na prihodnoj strani kada je u pitanju turizam i trgovina, jer zaista mislim da Srbija zaslužuje, pa na koncu ne samo Novi Sad, ali evo pre svih Novi Sad, da pokaže svoje kapacitete, svoje prednosti, svoje vrline i svoje razloge zbog kojih treba da imamo što više posetilaca koji onda kud i kamo povećavaju i ovo o čemu je koleginica pre mene govorila, a to je investiciona strana ulaganja bez kojih smo svesni da bi ovaj sistem bio kud i kamo poljuljaniji. Ja zaista mislim da koliko god imali potrebu da kritikujemo u ovom trenutku,
je civilizovano u najmanju ruku reći i da ovaj budžet i te kako predviđa jedno pozitivno stanje na završetku 2020. godine, uz napomenu da mislim da ćemo imati pozitivnih iznenađenja već posle prve polovine 2020. koje nisu projektovane, a izvesno se mogu dogoditi. Hvala vam. Hvala gospođi Paunović. Za reč se javila je gospođa Studenka Stojanović. Zahvaljujem, predsedavajuća. Pa eto, zaista, što reče koleginica Janošević, ne može čoveka da ne bude podstaknut ovom raspravom i da se ne javi da ispriča neka iskustva koja, eto, i mi u Istočnoj Srbiji imamo sa dolaskom investitora. I sami znate da je Rudarsko-topioničarski basen Bor bio u katastrofalnoj situaciji, izuzetno teškoj situaciji, i da je dolaskom Ziđina, odnosno kineskog partnera, ova situacija postala znatno kvalitetnija za radnike, pre svega topioničarskog basena, a samim tim i za građane našeg grada i celu Istočnu Srbiju, kao i za one koji na neki način sarađuju sa našim rudnikom i koji takođe žive od sirovina tog rudnika, odnosno od prodaje sirovina tom istom rudniku. 10 punih meseci kako je Ziđin u Boru, od 5.000 radnika koliko je bilo kada je preuzeo partnerstvo, sada imamo 6.000 radnika, što znači za 10 punih meseci skoro 1.000 radnih mesta novih je otvoreno. Prosek plata u Boru iznosi oko 64.000 dinara, što je značajno iznad republičkog proseka. Otvaraju nove pogone, to znači u nekoj prvoj fazi otvaranja tih novih pogona bit će potrebno sigurno minimum 1.000 radnika, da ne pričamo o drugoj, trećoj i četvrtoj fazi kada se i taj novi rudnik koji planiraju bude proširio. Povećali su proizvodnju za 40% u odnosu na isti ovaj period iz prethodne godine. Imaju i neke nove projekte koje planiraju, a koje podrazumevaju proširenje postojećih kapaciteta, jer su naišli na određene probleme kada je u pitanju kapacitet postojećih postrojenja i zaista čine sve moguće napore da ova postrojenja budu osavremenjena, proširena, da bi mogla da podrže veći kapacitet proizvodnje. Zanovili su i mehanizaciju. Mislim, prosto moram da vam prenesem da ljudi koji tamo rade su zaista videli jedan veliki pomak za vrlo kratko vreme i da moram da priznam da mi zaista ne bismo znali šta bi se desilo sa Borom i sa Istočnom Srbijom da nam kineski partner nije priskočio maltene u poslednjem trenutku. I zaista ljudi profesionalno rade svoj posao, kvalitetno rade svoj posao i mi stvarno dugujemo jednu veliku zahvalnost svima onima koji su učestvovali u pregovorima sa kineskim partnerom i mogu vam reći da moramo da se odlučimo, ja to malo pre smo govorili i o Resavici, gde kažemo da daju se subvencije, a sa druge strane govorimo kako ne treba subvencionisati strane investitore. Moramo se odlučiti. Ja sam za to da ono što je nerentabilno, što u principu i ne treba da bude možda pod ingerencijom države, kao što su eto rudnici, možda eto najbolji model je možda ovaj koji imamo u Boru, da smo partneri, da jedan deo pripada državi, ali da drugi deo pripadne partneru koji u to može da ulaže i da to razvija, da se takav jedan model možda pronađe za Resavicu, mada ne znam koliko je još uvek ugalj atraktivan za bilo koga, ali eto, znači, postoji model po kome može da se to reši, da ljudi ne ostanu bez posla, da mladi imaju nadu da će se zaposliti, da će moći da nađu radno mesto. I eto, vidite, i taj prosek plata je značajno skočio. Kažem, sve se to dogodilo za samo 10 meseci. I ne mogu da to ne istaknem, jer prosto nismo očekivali, mi smo se već bili pomirili sa sudbinom da će to ići nekim svojim tokom koji baš i ne govori o nekoj šansi za razvoj. Međutim, desio se taj preokret i zaista, ali zaista, podaci koje sam iznala su javno dostupni i naravno tačni,
to možete videti i na sajtu i Ministarstva privrede i samog basena u Boru. I mogu vam reći da smo, da uopšte nismo pogrešili što smo poklonili poverenje kineskim partnerima, jer ono što oni znače sada nama u istočnoj Srbiji, prvo doneli su jedan novi talas koji znači marljiv rad, oni su ljudi koji cene rad, koji rad plaćaju i koji su jednostavno uveli, da kažem, neku novu energiju u našem rudarsko-topioničarskom basenu Bor. Zahvaljam na pažnji. Hvala koleginici Stojanović. Dobar primer. Idemo dalje. Gospođa Snežana Petrović, moja imenjakinja, ali to je Snežana R. Petrović, izvolite. Zahvaljujem, predsednice. Poštovane kolege poslanici, poštovani gosti iz ministarstava, ja bih samo kratko da se nadovežem na dobre primere prakse mojih kolega prethodnih govornika, tim da, pošto dolazim iz zapadne Srbije, iz grada Užica, takođe bih navela kao veoma važno i značajno za razvoj ovog dela Srbije izgradnju autoputeva, povezivanje, to je ono što smo mi u zapadnoj Srbiji godinama čekali, zaista, to je ono što će nesumljivo poboljšati razvoj ovog kraja, nesumljivo uticati na poboljšanje životnog standarda i uopšte života ljudi, i verujte, 100 km autoputa od Preljine do Obrenovca sada, za nas koji putujemo godinama po 4 i više sata do Beograda, znači veoma mnogo. A tek koliko će nam značiti kada se autoput poveže, što je najavljeno do Obrenovca i Surčina do kraja ove godine i za nekih 2 do 3 godine kada se poveže Preljina sa Požegom, a da ne pričamo o nastavku izgradnje i prema Kotromanu i za Sarajevo autoput, to će značiti jedan veoma pozitivan zamajac razvoja, značajnijeg razvoja zapadne Srbije i tome se naravno radujemo. Uložena su ogromna sredstva za razvoj autoputeva, vidimo da su predviđena i za narednu godinu i za naredne godine i to je veoma dobro. Takođe, osvrnula bih se na još jedan resor, a to su inovacije, tehnološki razvoj, što je veoma, veoma značajno za našu zemlju. Tu vidimo budućnost, tu vidimo najava i potpisivanje velikog broja sporazuma, posebno sa Narodnom Republikom Kinom, i najava izgradnje u proleće naredne godine industrijskog parka tehnološkog u Borči. Znači će za mlade ljude, inženjere naše zemlje, koji su već pokazali svoje dobre rezultate u svetu, veoma mnogo za razvoj ovog dela, ovog resora, tako da i u tom smeru imamo pozitivne kretanje, pozitivne najave za razvoj toga, što takođe smatram veoma važnim i značajnim. I još samo jednu rečenicu, jedna stvar, najava subvencija za određene projekte iz oblasti zaštite životne sredine smatram takođe važnim i pozitivnim. Postoje tu primjeri dobre prakse kako smanjiti aerozagađenja i ostalo. Radi se konkretno na nekim stvarima, kao što u mom gradu Užicu lokalne samouprave već daju određene subvencije građanima za ukidanje individualnih ložišta koja znatno zagađuju životnu sredinu, tako što se preorijentišu na zdravije energente, gas i biomasu. Tako da smatram podsticaje koje sam videla zaštitu životne sredine kroz budžet za narednu godinu takođe pozdravljam kao primer dobre prakse i nadam se da ćemo nastaviti sa svim tim u pozitivnim smerovima i kretanjima i u buduće. Hvala vam. Hvala koleginice Petrović. Evo, ovde smo završili ovaj prvi krug, sada ćemo otvoriti drugi krug i samo pre nego što dam reći gospodinu Đuriću, želim da kažem jednu stvar, a to je da i iskreno osjećam jedno zadovoljstvo slušajući koleginice i kolege iz različitih krajeva Srbije o privrednom razvoju, atmosferi i ambijentu iz kojeg dolaze, o smanjenju procenta nezaposlenosti, o velikim privrednim investicijama i privrednicima i kako naš odbor, da kažem, je nadležan i za regionalni razvoj. Dozvolite mi da
ocenim da je ovo veliki doprinos u ravnoteženom, odnosno ravnomernom regionalnom razvoju i da kako smo mi dužni da govorimo o velikim privrednicima, investitorima, investicijama, tako smo jednako dužni da pomenemo i naše srpsko selo. U nadležnosti u delokrugu Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija jesu i stari zanati i seoski turizam, ali ima još mnogo toga što je potrebno da mi učinimo, pa mi smo zemlja sela uglavnom, od 4700 sela, skoro 1000 zamire, ali onaj ostatak koji mi možda možemo da pomognemo, ne možemo tako brzo da povratimo i da oživimo u punom kapacitetu, ali možemo da damo jedan dobar doprinos, da budemo svesni toga da je srpsko selo gradilo ovu državu, srpski domaćin je gradio ovu državu, ginuo u ratu kad god je trebalo i danas, odnosno prethodnim decenijama imali smo neke trendove da se selo napuštalo kroz jednu populističku politiku. Danas smo svedoci potrebe da srpsko selo živi, da se u srpskom selu privređuje, a da bi se to dogodilo, da bi smo zaustavili taj odliv mladih ljudi iz sela, potrebna nam je kompletna infrastruktura od pute, od saobraćaja, vode, struje, kanalizacije, dakle te kompletne infrastrukture. Potrebno im je pravo na život i na obrazovanje i na lečenje, dakle i škola i ambulanta i da kažem vrtić, ako je to jedan od doprinosa, sigurno jeste za mlade bračne parove koji ostaju na selu, da mogu svoju decu da daju u te predškolske ustanove, da i ta deca imaju jedan adekvatan, da kažemo, razvoj i uzrastanje, da bi mogli sa svojom generacijom sutra bilo gde u bilo kojoj školi ili na fakultetu da stanu rame uz rame. Tako da, ono što još mogu da kažem da je potrebno, to su i te takozvane zadruge i to oživljavanje i svedoci smo da je u Srbiji zaživalo preko 500 zadruga i to je još jedna šansa da srpsko selo zaživi. I ovde sada vidim da je zakačen uz naš dnevni red i razmatranje ova tri razdela i amandman koji je podneo moj kolega Čolaković, a koji se upravo odnosi na taj, da kažemo, ravnomerni regionalni razvoj, odnosno jednu kao meru, kao doprinos, a to je da se za ministarstvo bez portfelja zaduženo za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća opredele dodatna sredstva. Ja to pozdravljam i zasigurno je to i potrebno, kako kroz ovo ministarstvo bez portfelja, tako i kroz ministarstvo trgovine i turizma, ministarstvo poljoprivrede i sva druga potrebita ministarstva, da bismo došli do toga da naše selo bude živo, bude funkcionalno, da doprinosi razvoju Srbije u daljem periodu. Eto, to je moja konstatacija, da li je amandman došao slučajno kod nas ili sa ciljem, ja to ne znam, ali evo dajemo podršku i tom amandmanu. I sada idemo na drugi krug, dajem reč gospodinu. Hvala. U pogledu ekonomske isplativosti politike subvencija kao ključne mere za podsticanje privrednog rasta u Srbiji, možda su subvencije ulepšale pojedine lokalne sredine u Srbiji, verovatno jesu, ali su verovatno istovremeno i previše uzele svim prosvetarima, svim lekarima na celoj teritoriji Srbije. I zato je ekonomska isplativost i efikasnost subvencija mnogo šire pitanje i mi ćemo svakako analizirati podatke za koje sam dobio informaciju da u nekom obimu postoje na sajtu Ministarstva privrede. Profit investitora i njegova spremnost da dođe na srpsko tržište za novac koji mu država Srbija daje ne mogu biti jedina mera uspeha politike subvencija, zato što je u konkretnim investicijama praktično država suinvestitor. Poreski obveznici su suinvestitori i plodovi investicije koja je subvencionisana moraju biti poštenije svima raspodeljeni, dakle na sve zainteresovane ulagače, pa i na radnike koji suinvestiraju kroz poreski dinar. Prosečna plata koja se postiže nije i ne može biti merodavna, zato što su u našem društvu velike socijalne razlike i mi imamo mali broj visoko plaćenih ljudi koji guraju prosečnu zaradu naviše. Ja ću vas podsjetiti podaci iz 2016. kada je izbačen podatak o medijani zarade
Dakle, zarada koju prima polovina, znači iznos zarade do kog primanja ima polovina građana. Tada je konstatovano da svega 15% građana prima platu koja je jednaka prosečnoj ili veća od nje. Svega 15% građana. Subvencije se ne mogu, dakle, pravdati pomaganjem nekonkurentnoj privredi, zato što korisnici subvencija nisu nekonkurentna domaća preduzeća ili najčešće ili retko, gotovo uvek nisu nekonkurentna domaća preduzeća subvencionisana, već se subvencionišu i veoma profitabilna i privatna preduzeća. A naravno da su investicije dobrodošle, pre svega privatne investicije, pa zašto ne reći možda i bolje i inostrane investicije, ako su one te koje donose nova znanja i nove tehnologije, ali mora postojati ekonomska isplativost po društvo i te subvencije se i investicije ne smeju preplaćivati kao kompenzacija za izostanak vladavine prava i reformi. Dakle, svi građani moraju na koncu konca kroz porodični budžet osetiti pravičnost u raspodeli plodova subvencionisanih investicija. Hvala. Zahvaljujem kolega Đuriću. Ovde završavamo, da kažem, raspravu u pogledu tačke 1. Ja ću još samo ovu priliku iskoristiti da sa predstavnicima Ministarstva trgovine prosto razmenim mišljenje, da zamolim da zapravo razmislite o merama koje su u oblasti trgovine moguće, koje bi vlada mogla da donese kao jednu olakšavajuću okolnost za otvaranje i funkcionisanje privrednih subjekata u ruralnim područjima. U pogledu da li su to poreski namet ili neki drugi doprinosi kojih bi oni mogli biti oslobođeni kao jedan doprinos u prilog njihovom, da kažem, funkcionisanju u područjima koje nisu razvijena, koje nisu profitabilna, a ipak ljudi hoće da pokušaju da tamošnjim stanovništvu pruže priliku da mogu nesmetano da se snabdevaju. Mislim da to ne bi bio veliki trošak za državu i za vaše ministarstvo, a mislim da bi bilo jako korisno da se o tome razmišlja, evo, na kraju ove i tokom naredne godine, pa čak da tu možda možemo da nešto učinimo kao, jeli, jedan benefit tom stanovništvu i da pokažemo da osjećamo težinu njihovog života i potrebu da im pomognemo. Možete naravno da odgovorite, samo se prijavite. Hvala vam što ste baš to spomenuli. Mi smo upravo izmenama zakona o trgovini koje su usvojene tokom ove godine predvideli podsticajne mere, gde, fokusirajući se na elektronsku trgovinu, želimo da pogodimo taj deo stanovništva koji je realno izolovan na neki način. Znači, ovo što radimo, spomenuli su kolege, projekat povezane škole, taj projekat stiže do svake škole u Srbiji, to je nešto što je naročito važno. Znači, ne radimo samo beogradske škole ili škole u gradovima, sledeći godin ćemo povezati svih 4000 školskih objekata, dodatno idemo u razvoj širokopojasne infrastrukture, tako da okolna domaćinstva koja sada trenutno nemaju pristup internetu i slično, dobiju i to, a onda sa e-trgovinom i sa određenom vrstom subvencija u smeru poštanskih usluga obezbedimo da proizvodi koje proizvode te žene ili ljudi koji žive u tim predelima lakše dođu do gradskih centara. Biće puno aktivnosti na tu temu već tokom sledeće godine i nadamo se da ćemo sredstva obezbediti u rebalansu budžeta koji će biti nakon izbora. Hvala vam na tome i to je dobro da čujemo danas i ove planove i ove vaše aktivnosti koje kreću, da kažem, ili su već krenule, ali da pojednostavim što je hoću da kažem. Postoje manja mesta u ruralnim područjima ili sela gde je potrebno da posluje jedan preduzetnik, jedna prodavnica, jedna samoposluga, jedna nekadašnja kolonijalna radnja ili kako god, sa paletom proizvoda od prehrane preko građevinskog materijala, tekstila, stočne hrane i svega onoga što tom stanovništvu tamo treba, zasigurno nećete dovesti i neće doći, neće moći da funkcioniše, neće se pojaviti preduzetnici koji će da pružaju zasebno ove trgovinske radnje, odnosno da pružaju mogućnost da tamošnje stanovništvo trguje u svome mestu sa ovakvom vrstom, da kažem, proizvoda, već moraju da
odlaze u neke obližnje varoši, veća mesta i tako dalje. Eto, u tom smislu da bi, da kažem, jedno lice jednog preduzetnika koji ima hrabrosti da ostane tamo da to radi, bilo dobro da imamo jedan vid, recimo, poreskih olakšica kao što smo uradili ovde u tretmanu oslobađanja poreza na teret poslodavca kad su u pitanju zarade. Eto, u tom smislu ide moja molba i moje razmišljanje, pa evo, razmišljajte i učinite što je moguće. Hvala. S obzirom da više nema prijavljenih za pretres, stavljam na glasanje predlog zakona u načelu i molim članove odbora da se izjasne. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je odbor većinom glasova za i to se 10, protiv nije bilo, uzdržanih nije bilo, dva člana ne iskoristio svoje pravo da glasa, usvojio predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2020. godinu, razdeo 21 Ministarstva privrede, razdeo 28 Ministarstva rudarstva i energetike, razdeo 32 Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacije u načelu. Izvestilac odbora na sednici odbora za financije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava je predsednik odbora. Zahvaljujem predstavnicima ministarstava. Druga tačka razno. Pitam koleginice i kolege, članove i zamenike članova odbora, da li neko želi reč u vezi sa tačkom razno. S obzirom da nema prijavljenih, konstatujem da je iscrpljen današnji dnevni red ove sednice. Zahvaljujem svima na radu i zaključujem sednicu 12 časova i 49 minuta. Prijatan dan vam želim i uspeh u daljem radu.